Koja je ovo ulica? Ovo je ulica Jablanička. Vi ste skoro dobili asfalt? Pa, 40 godina smo čekali i dobili smo nakon 40 godina asfalt. Zahvalio bi se Hazbu Mujoviću i Sanadu Mahmutoviću i opštini tamo, oni su nam urgirali te smo dobili ovo. I ovde je bila velika mrak i to dobili smo konačno i osvetljenje. Zahvalio bi se njima za to osvetljenje. Eto tako je to. A ovde baš ima dosta kuća. Ovde. Ima ovde dosta kuća. Veliko naselje. Veliko naselje. Oko 500 kuća ima. Više ovaj deo tamo. I oni su stalno bili u mraku. Stalno su bili u mraku. 40 godina smo bili. Ne pravili, jesu. I sad su konačno, evo. Sad smo konačno, evo. Rešili taj problem. Rešili su ta veliki problem. Hoćeš nam se još predstaviti? Ja sam Faik Mašo, zvano Topče. Zamec i Osandžak. I Sjenica. I Sjenica. A si be konačno i video, biste osvetljenje. Pa. Šta će ovo znači za vas? Pa mnogo će značit, posle toliko godina i asfalt, posle i rasveta. Mnogo znači jer puno djece ide u školu, tmuša mrak, ima nekog je strah, neko Helenejser, ta djeca. Uglavnom, u zdravlje, ono što kažu, i u zahvalnost lokalnoj samoupravi. Znači, došli smo i do asfalta, a i do konačnog rasvete. Tako se zahvaljujem, ono što kaže, predsjedniku, Hazbu, direktoru urbanizma i svoj lokalnoj samoupravi koja je tu, ono što kaže, na čelu. I je tako. Mnogo nam to znači. Šta biste još trebali ovdje uraditi? Pa ima još dosta. Pa nema baš još dosta. Ima još tako reći, lijevi kraj, krak od nas. Ima ovamo gore isto drugi krak. Nadam se da ćemo to odraditi i da će taj kraj biti, krak biti kompletiran i završen. Sa što se tiče i rasvete i asfalta i svega. Znači, tako da... Ovdje ima dosta kuća. Ima dosta kuća, ima dosta djece koja idu u školu i tako ono što kaže, baš je bilo potrebno i ta rasveta i taj asfalt. Tolke godine smo, ono što kaže, 40 kuku godina gazili blato i kao i to ono, znači, došlo i tome kraj. Nadam se da, ono što kaže, da su ljudi zadovoljni i da će biti još radova, neće se na ovome ostati. Pa, zahvaljujući lokalnoj samoupravi, ova ulica je pre dve, tri godine asfaltirana, a evo i ovih dana smo i uradili osvetljenje. I ovim putem želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi i svim čelnicima u njoj. Šta kažu meštani ove ulice? Meštani su prezadovoljni i nadam se, drago mi bilo, iako je malo i mog nekog udela kao odbornika u ovom kvartu,